Uljana repica je popularan izvor ulja za različite namjene i trenutno treći po redu izvor biljnog ulja na svetu, posle palminog i sojinog ulja. Smatra se i za odličan usev u plodoredu za unapređivanje kvaliteta zemljišta i trenutno najbolje podnosi ovaj sušni period, iako se beleži pojava insekata. Ima malo pojave rutave bube tu na obodnim delovima parcele. Mada ne radimo tretman, moglo bi tu da se postave neke lovne posude pa da se one hvataju tu dole, mada ni to nije neka 100% neka zaštita. Srećom, kažem, to se ne pojavljuje na celoj parceli, nego samo na obodima, tako da ne napravi tako veliku štetu, konkretno ta rutava buba. Više štete pravi na voću. Ova je kultura osetljiva s jeseni kada se radi prskanje protiv repičine lisne ose, a s proleća su u Staropazovačkom napretku uradili dva tretmana protiv štetočina. S proleća konkretno imamo pojavu Ceutorhynchusa, to su dve vrste malih pipica, mala i veća, koja se ubušuju u stablo i prilikom nekih oluja i tako dođe do lomljenja tih stabala. Znači, to je bio taj jedan tretman i posle toga se radi tretman protiv sjajnika. To se radi u momentu dok ona nije iscvetala ili dok nije bar ono 1% cvete iscvetalo, da ne bi pravili problem pčelama. U vreme cvetanja, kada je repica najlepša i lepo miriše, predstavlja dobru pčelinju pašu. Bogata je polenom, ali i nektarom, pa je zato za pčelare veoma interesantna, a sa druge strane i njoj je potrebno oprašivanje zarad boljeg roda i zato poljoprivrednici sarađuju sa pčelarima. Period cvetanja uljane repice ove godine se skraćuje zbog izuzetno visokih temperatura. Žetva ove uljarice se očekuje u prvoj polovini juna, ali prinosi se još ne mogu predviđati jer je za nalivanje mahuna neophodna kiša.